oko Gazele bilo dosta priče, mi smo most potpuno sanirali i uradili smo jedan sloj asfalta u toku decembra meseca, krajem prošle godine, kada nije bilo vreme za postavljanje asfalta, ali je naša ideja bila da taj neki podložni sloj asfalta stavimo kako bismo omogućili saobraćaj i kako ne bismo imali blokadu saobraćaja. Ako se setite prošle godine kada je Gazela rekonstruisana, saobraćaj preko Velikog mosta je bio praktično u kolapsu. Sada je lepo vreme i asfaltna masa može da se ugradi korektno, tako da ćemo u subotu od 14 sati popodne zatvoriti most Gazela, izvršiti pripremne radnje u subotu. U nedelju ćemo izvršiti asfaltiranje potpuno novim slojem asfalta u debljini od 3 do 4 cm, AB8, to je jedan jako fin i sitan asfalt, i izvođač radova traži da nakon toga konstrukcija mosta bude ostavljena dva dana da se, da tako kažem, stvrdne, i negde 21. planiramo da Gazelu ponovo pustimo u saobraćaj. Nema novih ulaganja, ovo je iz ugovora, znači ti radovi su ostavljeni za lepo vreme. Kažem opet, zamislite situaciju u gradu da nismo pustili Gazelu decembra meseca, da je bila zatvorena, do danas bila bi zaista jedna saobraćajna katastrofa u gradu. Mi smo odlučili da ipak uradimo taj neki osnovni sloj asfalta i u nedelju ćemo ponovo uraditi završni sloj asfalta preko Gazele.